Curtis. Merto. Faccio sui soliti. Sono stati detti. Microfono. Filters. Noise suppression. Tacco. Ah, un braccio, una valit. Mona, ma sve je spočetka. Si tu? Ovo mi je bio puko net, znaš da sam ostao u neverici. Daj, ajde. E? Buras, znaš da mi se ugasio stream, ma to samo ne verici. Opet da, novi. Mora skroz novi jer mi se ugasio komp. Ne znam kom kurec, ali to nije prvi put da sam da se dešava. Retterli tre hard contas. Strasno di belce. Hello. Pa onako, znaš kako, ne vidim se ni ja baš jebati, šta je ovo, čekaj. Ja se ne vidim fazom, brate. Hello, vi ste moji tićevi, bre. Ali moram, ne znam, vidite da ste me jebe, mi se ugasio komp u sred streama na 18 lajkova, kontate ono, nije baš furka neka. Da, ako to se desi, da, sigurno ću. Lajkujte stream, leba vam. Brzo lajkujte, znači prošli 18 lajkova, 50 prikaza, brate, imao sam 10 lajkova za 4 minuta streama, evo te. Ajde, brzo se povratimo, braću. Gaši mi se bio komp. Kajten ga, hoko. Ma šta, mislim da će to proći. Sniki, sniki. Ujebote, ujebote.
In bet, što se kaže. A betu su, tamo sam zbožao fucking jaja. Haaa, ona ima traumu od tih jaja, čuj, da moram kažem od mojih jaja. Ali je puku na tije, boja sebe. Samo malo da smanjimo sve, evo ovako. Ovako. Varam. E tako će. Mene fucking ne, je me vidite uopšte. Treći level je ovdje. Lagote 10.11, ja te čekam, lagote da... Na H1. Šta pričamo? Čuvaricamo. Molio bih moderatora da Milano Grbić na 300 sekundi zonu slačionicu. Koji je ono level uopšte? Ču ja treći druž. Ne, pa ne, možeš brate, kad sam bio AFK kontaž. Ja sam došao kad se svi bili četvrti. To je bitna informacija. Ja sam fin bait s moje strane, bratić. Ovaj Twitch, ako mi upadne u džanglu... Kad će ja, neće danas nema lupanja, jedno ako dođemo na 500 subova, to je nemoguće. Ili za 100 lajkova, pa ću više da kupim ja. Ovako inače, zašto bih lupo? Nije to kontent za svaki dan. A gled ciganče malo. Reši sam ide. Svi što sam ubio od Twitcha, ja nevam. Uništio je Vard, ne mogu ništa. Prvo je taj creep. Mogu bi možda ovo malo da smanjim, a šta mislite? Nećeš malo. Ajde 10 lajkov ako nismo još stigli. Evo sad gdje sam. Brzo 10 lajkov. Ajmo na 10 lajkov, 2 lajka. Drugi put da mi obore streama, stigao sam do 18 lajkov. Naravno, brate.
18 lajkova, jako brzo tamo i opa padne stream. Ovajte se, imam 450 sabova. Nadam se da me dobro čujete, ne znam kako me čujete, sve čujem. Ovajte se, imam 450 sabova. To je to onda. Hvala. I'm Mr. Rolo. Pustiti muziku, sad ću vam jeziku puštiti. Nemoj da Stanić koji si doktor. To smijem da puštim. Ne vredi. Sunčaš. Ne vredi. Sunčaš.
A jes, sad je Jovan Dučić. Burez promenio Ljubića. Ne može da se menjaju boje, Burez, ovo je jedina boja. Veruješ? Ja sam ja slep, imam slep ovo, slepe oči. Što? Ajmo normal posle ovog drafta. Okej. Okay. Ja ovo ne sam da pušta već. Da, ovo je copyrightalo. Ostaje to. Otvori vrata. Ne pojma. Hvala, hvala. Lajkuj ti stream, rećo. Da se dobro čuje, nas se dobro čuje. Hvala, hvala. Lajkuj ti stream, rećo. To je to. Ma neću ne slušam muziku, vrate, bude bez ikera. Pustimo ovo čempiona i oni se mrde, prde i tako to. Interface, voice, sound. Pustim njih, brate. Na utičnicu gde je bila kocka, tu među. Misliš na ome, brate? A na utičnicu bila kocka, ne vidim nijedno. Ja nije bilo kocka mutičica, meni je kocka ta crna, brate, od... Ne, ja to vidim, ne, ja to ne vidim, brate. Puši kurac, bro, Milane. Skinuću ti moderator, što on tako nešto napiše, što nije spadnje bukvom. Smaraš s tim. S tim tvojim glupim komentarima. Dobre, nikad sam bio AFK više od pola gima. A, rači. Evo, igram sledeću, ako ću igra sledeću, ovaj, normale. Dobro. Aj, Milan, tako već može. Ajme lajka, ajme lajka. Dubaviš lajko. Reci. E, bilo gdje mi samo šuram nešto.
Pazi. Jebi ga, ja sam ubio. Malo je GG. Ispred kuće? Pa ne bi baš ispred kuće, da mi ja tako nemaš kako. Nije pristojno. Milane. Ajde 15 lajkova, brz, brz. Zabojem, brad. Neću da vam jacka na ovo. Samo ću da vam malo. Koji hit? Smrad, God, Gale, email. Može. Malo inseka volite, ajmo. Bukalo da usrano. Da, ajde, radi neki kaj. Ajde, brzo, lajkujte s tem. Namo 20 lajkova. Brzo do 20 lajkova. Ovaj game je propao, nisam bio AFK. Pala je. Pala je, pala je. Tišina malo kočka. Kako mi se rije aktivirao ulti? Ugari. Aj, lajkujte stream, bre. Lajkujte, ajmo da 20 lajkova. Like 16 lajkova, ajmo brzo, 4 lajka, možemo mi to. Aj, pušti, ko je to? Mrzi me. Nemoj ti meni da govoriš šta ja da radim. Treša mi je puma, ali sam mnogo brza, aha, aha.
Znači. Dete moje sandalice, gole sandale ovde. Bila ona najpubga. Biće sad mnogo bolji kvalitet, provalio sam foru. Jedi kura tog bika, brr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 
A moraš mi javiti što pre. A čekaj, ja ću pa pa gdje. Jel ideš li igrati PUBG? A. Aj, dobro, ajde. Aj, vidimo se, brate. Aj. Ajmo 20 lajkova. Ajde, ko se zove tako. Ajde, džiru, pa uđe. Od 4 za sve. Sad ima s policiji. Tata se tuku kad se otvorio Vitulog, 500 dinara platio. Go. Duže Vitor. Sada se čušnica tvoje Vitor. Pesunja. Da, no, ti me nemalo važavaš. Moja mala je puna, na na na. Ajde, brzo su do 20 lajkova. Nemoj da molim, nemoj da drugam. Mili se oglasio. Šta? Lajku ti stream, braću. Ajde, 4 lajka, može mi to. Se pohaš pljeđu budu sko nikad više. Evo to. Ajde, ladim pauk. Pa gdje.
Milana nije bilo upućeno tebi. Ne neće ali učuje drug. Še like, još 3 like. Tako za... Može ovdje... Ipak ovo... A ti mi dušu za... Ti ženski stvorim... Ja ovdje... Najavi... Uđi na dis... Dis, hoćeš da disujem? Mue, shigeng, lifestyle. Nije za vane minaka. Rivederci, paka, paka. Mora bi... To kuhinje, pa kam to švode. Ama dođe. Evo me, lijep šteker, hvala ti Bruda. Bruda ide na mood, Bruda ide na mood, Bruda na mood, Miki, idemo batana, idemo kako ne idemo, letimo, ne pršamo. Ko može baciti story? Da me šer, Alo? Uđi u ovaj chat. Koji? Aha, dobro. Alo? Gdje ste, čovrice? Šta se radi, šta se vadi? Imaš šta novo? Čovrice... Jebeš li šta samo kućni ljubimca? Ivari... Jesi u partiju? Nije, on je u menstrualnom ciklusu zvani Overdose, Macmillar. A nemoj smarati. Pusti ljudima ovaj. Muziku da čuju, Tesla, Tesla. Šta sad ti kažem, da, naš burac, znaš kako mi je žao što mi je pao prvi live. Na prvom live-u sam za 24 minuta 18 lajkova. Radijajte. Ima neko struje, posta muziku da čuju. Pusti nas da se čujemo sa Discorda. Ne da mi tata. Paš fora da ljudima bude zabavno. Čujete se, brate. Ne kao ja,
Hvala. Svi se čujemo isto. Neću da smo se čujemo isto. Što to nije fora? Prima, mogu da bacim loške pored ljudi, mislim da sam prsu. Šta kao? O, šta ja radim? Tamo gde me streljali 41. mi. Ma dobro, može ovako, ako ću... E, moguće da, aha, da, moram da namestim. Zaboravio sam. A to mi je crno ekran. Sad će mogu biti bolji kvalitet, naš. A? Ti si meni doktor. Ne, ti si meni doktor. Ja tebe koji si meni doktor. Ne mogu ja! Ti si moj tić. Evo, sad će biti. Ja nisam u PUBG nekom. Ja sam Don. Bi li ti jebo Kiku? Bi li ti guro Kiki palac u dupe? Bio. Bi tebi guro palac u dupe. Dobro te pazite, tebe bi jebo isto. Jugo, ti znaš kako smo se mi sramotili, druže, mi uzeli matrice, puštamo na sred stand-ala, Slavki i ja rapujemo tamo freestyle. Ah, čekaj, buraz, ne sam jasno što je crno ekran, treba neko di šamarom šta. Brzo, ono stano nije u redu, kontaš brzo, ono ja se potrudim brzo, ono ne da mi je brzo. Buraz. Ba buraz! Čekaj, sad će se vidjeti sve, sad čekajte. Ali neće biti opet dobar kvalitet, neće biti opet dobar kvalitet jer mi je tata 41. Minhen. Ajde sad ćemo vidjeti. Ja ne budu uzi do kraja. Moj te dupe zguzi. Uhu, četiri. Kontaš. Ne znaš što su ljudi naučili da igraju ovu igricu. Prije kad smo samo mi znali da igram, bilo je zabavno. Nije tebi nikad bilo zabavno, znaš zašto? Ajde čekaj, lajkujte stream. Nemoj. A što da ga ne lajku? Ali ček sam da će biti crni ekran. Trebalo bi da ne bude. Jel moguće, vedate, da se nešto dešava, da treba neku kičku na slavi. Neće opet crni ekran. Ja opet moram da igra poklonu i bit će loš kvalitet. O jebom me otac ljudi. A čoveka druži ne... Čekajte, 9 ljudi gleda live stream. Example 7. Ajde, na 30 lajkova ja dolazim kod blagoca na kušnju kuru. Buraz, pazi šta si rekao. A pazi šta si rekao, zato što sam imao 70 lajkova juče. E, zato, Ujver, dođi tebi puš kurac. Ajde, ako, na 100 lajkova, ako, znači dođemo do 100 lajkova, Ujver i dođe mi puš hit. A može tako? Ako dođemo na 101 lajk, onda dođem ja zajedno sa njim. E, znaš da ti na 100 lajkova ulazi u recommended? Zato ja masu term da lajkuje. Razumijem ja te potpuno, ja se slažem s ovom na svakom pogledu. Aha, ti si onaj što se slaže sa svima. Sam Don. Mati. Evo minio da... To može i bez lajkova. Ne može, Buras, dosta je teže bez lajkova. Može i s lajkovima. Nemoj kičvenicu da pomijem. Imam jako stroje pustim. U neko se pustim. Pustam buljašima da čuju. Tesla. Jel to Pejčić, Relja pitam. Ne, ne pitaš. Ti ništa, ti se ništa ne pitaš. Paš kući je ribo. Kontaš ono. Da se puca, malo. Zvarali mi za tamata kućih aparata. Si kupio miš, Uveri? Uveri, ja dođi smo. Uveri, si kupio miš? Tu gde je 3 skupe, možda ovdje 3. Čekaj, pa kako ti ovdje igraš? Tu, to je sad lično. A? Pa, ono, ćeš tlamit nešto? Ne, ja nemam vestu. Stvarno, sportski pozdrav za njega. Ojači, ti si mene noku ibari. Nisam. Laže da nije. Uveri, ti treba pomoć. Uveri, ti baš jako treba. To jer si očajem.
Moguće mi je lik ispred face prošao. Lokan? Da. Kontaš je njemu rekao odi babi, on je Lokan. Ujvari. A ujvari jebote ja. Još jedan, još jedan. Aj čekaj čekaj, ujvari, čuvaj se ujvari. Što je? Čuvaj. Čuti! Aj čutite. A jes, to mene mikro uzim, one shota. Može, ok, jedno pitanje, koliko ti gleda četvorica? Ovako. Ljudi hoće, jedno freestyle, stane mene. A ja, ne re, a ja, gos, ko je to? Ne, ne, slušaj, ja da vidim koliko imaš lajkova. A kuda? 21 lajk. Znači, samo još jedan lajk i ja ću da freestyle. Nemoj, nemoj, gasit ću ono zub da stine. Jedan lajk. Ja ću da freestyle, ti klikni red. Ako onda što udarim šakom? 21 like, ja ću da freestyle. Nemoj. Ja ću gasiti zvuk, ti si ne šuti. Ne, evo, nek napišu prvo da li hoće. A ti se sviđa kako sam zalepio neke kurce? A? Čuješ, ti sviđa kako sam zalepio? Nije skurka, jarame. Ocikla bi mi ruke ko riža Handović dola kata duovna. Gdje svurka jarame? Uj brat. Gdje si moj teć? Ja sam don. Gledaj kako penjem se na tron. Penjem se na kitu, a ne na tron. Čita je moj tron. Op. Ujeri. Šta je kondržao ti je kičom polovim zbog ovoga? Ljudi ignori što ću plaćam broj. Kako ima lajko? Ajmo, ajmo bi jedno 40 lajkova, do sad sigurno. Kad ja krenem da freestylem. Buraz juče 70 lajkova na streamu, Buraz masa je prsla ono. Još 30 lajkova dođe mu rekao mene, sad pura da pogledao sa mojih 440, tada imao su uvod često. Lagota, ovdje ti učinimo stream zabavan. Ajde. To ti gdje. A ne, ja ako dok igram s vama nema gledanosti. Ne znam šta je ovo. Te mi gledamo i onda mi uđemo s tom i prestamo da gledamo. I onda ti ovako neću. A na melu pati bura, sinoć bilo 10 ljudi u 3 ujutru. Kako to me najljaš tako kad kenjaš, buraz? Ne, vi ste mi napravili 350 pregleda, ali tako? Bilo je, ti si otardik, ne? Jeste mi napravili 350 pregleda, ali tako? Evo, koji će oći šla i jesmo. Da, da, da. Sam je, ulazi ili izlazi? 350 mojih 50. Šta? Pa ti mene nisi slušao kad sam ja rekao, 12 evra sam dobio juče. Gde će ovo? Hoći sjelicu kad blagote imam povoljno, nabavljamo. Koji si ti pasao? Onda reklamiram malo sebe. Studijera je jedna slušalica. Kakve slušalice, debilčino glava to? Ovo je ove sjelice, pošto ima veće oblice za vas 900. 900, a u radnje 850. Jo, u radnje 1850 će ti blagot.
to diše, burac, ko psetno da ima, jebote. Ko? Oliver, jebote. Jebom mu je oca. Oliver u bulju. Buran, Oliver, znaš što ti jebem? Oca u bulju. A bure, znam, znaš šta da čitam. Sad čitam bure za Milanu koja je sere konstantno. Nemaš vremena za to. A ne, znaš kako je bilo komentara pre neki dan bure, stvarno nisam mogu da čitam jebe, ali bolilo me bulje da ih čitam. Čitao sam svaki treći. Čitao sam svaki treći. Ne sam postao poznat. Mislim ti kad postaviš poznat, sutra. Čujem da strljenim, da se dignem preko tebe. Da, sljedeći godin me na Gamesconu Kelm zovu. Da je na Gamesconu Blagota Štand. Blagota Štand, je bolje se preko Blagota Štakor, ono. Kaš li Evo Lekar in Jolana? Karabina, karabinjer. A u namo šeći karabinjer. To se ubade nožem. Ti mogu stvari reći što si rekao. Phantom Puzz, auto je onaj brat što mi doniraju uče pare, jesi? Ovo je druže, jesi ti svestan da ja ne mogu vestu građan iz dva gdje? Čekaj, ne neko tovari. Što Kevi glavu bude, sad ti Keva uradila. To je to. Je bilo upalja jaja, ne lupam danas jaja. Danas mi je chill, danas je chill ona stream. Uvijek si nokan, ne mogu je tebe. Ništa jaj danas, bude za ono. Ne može svaki dan, kontaš budžet. Veliče sam dobio $12 od donacije. A druže, zašto mene su uvijek putri? Donacijama, tako da ono. U toj žutoj grad isti, sada su dvojica i jedna putska strana. Laže, laže, ne slušaj Gliveri, ovdje će onda umreš. Ja ako sebe imam 20 ljudi. Nemoj da se ništa stirne se keraj. Dobiti će dečko samo nevo, daj, sam jučer pio jaja za donacije. Iskrtko sam sva jaja, onda sam ih popio, buraz. A jes, to mene minikom burez odvalio pod srpičke. A možete vi donirati bez toga, šajs. Kako ljudi hitaju, druže, toliko primova. Ja idem ja bez lina, ja sam pička. A da, evo ga liku u pojku dana. Završite se ovo. Nemoj, nemoj, nemoj ići. Lajkujte stream. Ajmo lajkujte bre, ajte przu 25 lajku. Ajmo šire, šire. Reset. Još ne mogu ni vestu ni helmetu naći. Gdje ste moje čovrce? Nisam napisao koje sam nove pesme stavio za donaciju u chatu. Čuvano u chatu, u deskripciju. Neću dugo streamati fazom, streamat ću još. Streamam sat vremena, streamat ću još. Sat. Ajde ću spavati. Ne, ono bio 6x. Ja nijem holografik, nijem ništa. Evo ti holografiku. Što ne gleda, sjedite su jako dobre. Ne mogu baš da promijenim boju, brati. Ali ova boja mi je real prek. Ja imam skitu mojem. Ja imam SKS. Imam 24, ali ja imam ovu kurčinu. Ne imam ja kurčinu, ti da me opušti. Pa mi nešto tamo igrati. Sada ne zajebavam viš.
sam. Majke, ti ne mogu otvoriti. Mi si sve hitmove koji imaš. Na full set. Iskoristi da mi je moj loot. Sam pić. I ti pravi da umreš. Morate izbaciti u novu pesmu. Nemoj ići tako, doživam. Čuješ, Milane? Ovi su kući. Kar 2x, jel. Tam pucam čovjek iz te kući. Ali mi vzava pola. Koji hakeri pravimo kroz it. Kaj dolazim ja ka tebi. Kaj ti pravi daći mi evo? To možeš ime da nokam ne dovršim jedno, makar mi bilo poslije. Koliko čovjek ume da smare, to je najviđe. Evo ti 21 lagi ti je tu, ali čekaj malo sam žele. Reći što sam izlepio. Ljudi čutili u ovoj igrici, meni nije jasno. Lajkuj, ti stari, bratju. 21 lajk. Eto ti pa ono, aj igramo sam kuk. Aj sam kuk, sve ga ti. Miramo. Aj, molim te, sam kuk. 300 ljudi. Dvajezdova, što je dvajezdova? Dvajezdova ovaj. Nama čeće, nama čeće. Ima se ovo. To je zabavnije, da gledaju ljudi. Gledaju, pogrez, jedan čovjek me gleda live i to je Minsi, verovatno. Šefica, mi bogo ima. Dvajezdova lajka. Hoćeš li ti to pjevat? Repat. Freestylat. Hoćeš? Ajde. Čekaj da odem na internetu, pusti neko. Style. It. Ovdje sada Blagota je tu, ovdje igra ovu igricu, Ivar je s nama, ima Discord on, kupio je novi komp. Au, molim te! Jutas, rekao što ti molim te, nemoj viš. A što? Znaš kako dobra matica? Dobra matica jeste, ali. Hehe, mamu ti joj. A noš kako sam dobro išao po matricu, stvarno. Išao i pišao. Ne moš kad ne čuš matricu, onda je glupo. Aha, da, objasni mi. Odakvo ja bure zlekan uvjet u školu.
Mladen Mitić poz, pozdrav, brate. Prosti, imaš strelu u glavi. Ko? Vidiš, pozivaju već. Dobre, nisu. A, znaš kako dobro mači, sve moram igrati. Da, sve to okej. Ne možeš mi reći da mi, a naš ka... Mada ne pozdrav za tebe. Ne prepoznajte, i on paradisu, vi ne prepoznajte moj talent. Aha. Da. Čili kako smo na klupici u C2 igrali, ovaj rapovali, ovaj freestyle. Neko ne ide u školu, hehehe, izvinje ti što si završila školu. Ne, u stvari ti si, ti bilo je prvo. Jel to pub galajite? Da, imam ja običan pub galaz, igram ovaj jer, ne znam. Koju vrin nema pravi. Da, jer naš druga nema pravi. Ne imam, to se zna, ja sam buržoj. A umi, ona puti reč. Šta pozivaš? Ovdje gore jedan, alo, pomoć. A uivar, šta će treba javati? Majte ga pomoć. Vam, uboj. Tu si ti! A smo se zaputali, je reci. Što igraš pub sa mnom? Brate, aj sam, ja igram samo light, ako hoćeš, možeš s nama. Dej, mam ste ljudi. Aj ti si me nekrem isto da pucaš. Ne, ne, usti prvi buraz, ja se usrujim. Aj sad svađa si koja. Čemo da rejdemo nekog. Veš li bre u pičku materiju? Ja sam malo čovjek. Ono gledaj gore. Kako? Uff. Čoveka. Bi ga tuko, Milana, a? Aj, vrat. To mi je na ovu stranu, jebosti, ovo nije za nas. Pa usi, nije za vas, za mene jeste, pošto je pičkica. Dobri, bežimo mi. Imaš 45 ACP. Samo šak u glavu da ti udarim. Gde se lepio, da je trake, buraz. Nije buraz, iza, tu, na krevet. Mahmud, jedi mu sam dole, ti gore sam dole. Lasine, šta sam i toliko kuć? Lajko ti stream, zaboljiš dream, olololol. A kad mi neko dao bolju pušku, pa ne. Ja bih ako baš upalio. Pekan. Bra. Čekaj. Ja si healam. Idemo na zipu, a? Kaj je ispred ispred? Remax, jeta.
Dobro. Što se healaš? Evo je, bacam ja, bacam ja first aid. Ne, meni jedan. Ne. Yo te voy a sentar a ti, yo quiero sentar a ti. El mago de mi... Evo ovde braćo, ništa. Zaboravite. Evo hematla ulteri kome treba. Ostaj mi... E tako. Samo vi lajkujte stream. Spavka mi se. Uuu, neko je o full kanal. Promašujte, a? Au, sad mi. Pogodio sam ga. Nije da ga slime. Gdje je vreća mi? Kamer na 215. Ostavim ga fino spiče kad im djelom. Prije samo. Nema da se miš. Lajkujte stream. Ajmo na 30 lajkova. Ajde, ljubi vas brat. Ljudima rekomendaj što više lajkova. E, a tu si ti. Što više lajkova, ljudima rekomendaj. On je vjerojatno sam i zaštekao se negde. Što više lajkova, da pomojete vratu, subscribeite se ko nije. Idemo na 500 do nove godine. Lagano. Kako pravi umre? Pobjedio. A, dobra ova pozadina, buda, za ovo što mi svjetlji. Reci koliko dobro, koliko predrkano izgleda. O, la buda, tek sad vidimo ovo predrkano izgleda. I mene ovom srednom kuće je daleko. Pa, nisi daleko. Opa, ona. Opa. Opa, ti bi da stijela rašetaljka. Like stream. Naravno da je reći onako naš. Koliko lajka imamo? 24, ajmo brzo, brzo 30 lajkova. Ti to odvrno da nas ne ubije sve red zona. Oću, ja baš oću ovdje. Evo baš idem za to. Kari 6x, sad će neko da padne od strane mene. Sad će neko da fasuje, a? Odrop. Što ima na vesti nešto? Što na drop? Aj vesti. Kako baci ovdje buraz? To je to. Naravno da je op tamo, po ledincima. Kude ćete, no mori, malečki? Ej, Ligo, tražite mi jedan Kovačević.
Mamo malajbu se masa tražiš. Ovdje nekom 46. Za. Ja ih ne vidim, ja ih ne vidim. Pajte bombu, pajte bombu. Ja ga, boje sam ga u lavu, boje sam ga u lavu. Bombu, Juri, ne idi, ne idi, ne idi. E, ovdje sam bi, ovdje sam save, ovdje sam save. Ovdje sam save. Ta, ali tačno moraš stati iza mene, tačno iza mene, vidi go. Kod ovog kamene, Milane. Dakle, ti neko može. Dolazi. A moraš tačno iza mene stati. Ala, druže. Ne mogu, ne mogu ovu igrati majke. Kako ćemo mi da ti dijelo? Kojeg? Što pičku mati. A kako mi je neko ukrao kill jebo moja mamu? Može postav, može brate Marin Pušikurčević. Da li se nek prezio Pušikurčević brate? Jeste. Piše može postav Pušikurčević Marin. Demon XD. Uivar, hoćeš li? Hoćeš li je? Hoćeš li je? Hoćeš li odvalit u Ivari? Hoćete... Hoćete... 4 na 4. Ostavi sam. Gdje staje 4 na 4? Idemo arkada. Ima jedan neko neke pare. Čega će ja da živim? Če da igra Fortnite, druž. Popušiš ti drugu. Sam ješ paune, oće Mila, oće Uiver joj odvalit. Koga? Pa... Bože, TV. Sako se da vas prozivo. Jutrak, ja prelazim kuće. Nekom ću izgledati. Nekto rozivu pjesmu. Lekujte žudrim, što se kaže. Ostalo koristim kalaš, kar.
Hoćeš li Vojvar, ja? Hoćeš li odvalita? Šta? Kažem, već ćeš li odvalita, Vojvar? To Vojvar je moj. Voli tebe, brat. Samo gazi. Gazi ne staje što se kaže. Prca moj brat Ujvari. Znaš što se masa loži? Nego u tiganj. Mogu sam hrš pola Afrike, realno mogu sam. Ali ću ti brati, ja sam učeo za donacije pio ta jaja, brati moj. A viš kako sam lepo namestio, bacio nove pesme za donacije, posebno za 5 evra, posebno za euro, posebno za 10 evra, sad sam... Ajde, mene treba reportiti. Zato se ovim upadio. A dobro je ovaj... Ko smo? No je ovo te. Imam 3 kilo za sad. Djave. Može to i na zipa zipa, a ne na zipa djave. Loš, jebo. Sve sam na mrću. Ako bi lupao u 100 sad, imaš kako. Ti lupi, pa kje vadno pogromno mesto da ti znači. Baći, ja baći sam mamu ovom liku. Dobro. A za... A za... Za 5 evra iznad mi je najjača pesma. Da sve su dobro pjeve. Najviše municije jebom otac. Niks gleda da ću. Evo me Niks prate moje srećan rođen još jednom. Ljubi brat. E mogu burac, kako je retardirana igrica, kako je retardirana igrica. Znate koje pesme, najjače. Nisam tolerili dobro isti. Sviđi se jako i to. Dođe puca promašnje, ja se opet njega još više promašnje. To još je noob, jebeni noobić. Koji ste vi gejmeri? Ti si bre gejmer. Ma volim na tebe. Što lažeš da me voliš? Izvini. Ujver, ti stvarno pitaš Milana što da napiš. Ti misliš da je taj muvač neki. No, on je muvao ne pčela šta, ne razumijem. Au, druž. Duže, Milan ribu u životu sam nije našao. Ha, lol. Lol. Muva preko Instagrama. A? Kako se ljubi? Hoćeš? Burac, izvediš kitu, izvediš kitu i vatiš u usta. Šins, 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 šins. Šins, šins, šins. Milan Krbić, bravo vređaj. Alo, Milana se pronašla. Kaže Milana, bravo vređaj. Aha. Ona je bila ona fazon. Nalera. Ona ti je bila kartu ditu fazona. Ja nisam rekao da to, da ne bude da mene prosto proziva. Ti si rekao na mene lagati. Sad vam ljudi gleda live.
sve vas volim, sve vas volim, najjači ste. Sve vas volim. Pošto, svaku moju ubiju. Au, Milone, a jedan. Ja resetački udarac. Znaš kako ubiju? Pa, a da, mikro uzi, moj ga zguzi. Smešno nešto. Lajkujte, ajmo do 30 lajkova. Ajmo do 30 lajkova svi. Aj lajkujte da uđemo u rekomendac. Znam da fali još dosta, ali... Polako, polako, gdje ne gdje. Ola kempiro, mrtvi. Kaže, jao što nemam 100 evra da ti doniram, jebate. Pokušta vam vrati. Doniraj ti 5, šalim se. Hahahaha. Realno, koja bi podala još 100 evra dala na mene? Au, rekla ti Milona, Anju pogotovo. Čuješ? Milone? Rekla ti je Milana, Anju pogotovo. Lajkujte stream. Gdje ste ćurici? Čubretne moje, aj nek baci story ko može da pomogne brat. E da, neće. Još 4 lajka. Do 30. Po kilo imaš ovdje? 10, 11. Isto, kako blago ti ima više od mene, jer... Blago te, it's MVP, it's... Upre... Blago mi će više kinu... Aj, prsu... Nek ti kažu da sam prsu od droge... Prsu do love... Guči, zmije, kile, baba... Se mi je puno kao marakana, vodim te u Brasida Rio, Koba, Kabana, Mala, Sija, Guza, Pljas, voliš kad sam vulgara, a preskačemo flirt. To nije sramota. Ne. Sram... Malo me je sramotno, a me nešto svako lica oko jaja. Ovaj čovek burez, ko je ova? Uiver jako. Blago je, blago je. Gojbla. Au, ovo su udarac neki malo jači. Nikad će veći stream. E, koju kameru koristiš, znaš ko sam? Brate, ti si onaj iz Gamescona što mi pričao kad sam lupao po stolu. Znam ko si. Pa posle 10. puta bi i konju tu uvio. Šalim se, ljubite brat, naravno znam ko si, brate, ne zaboravim ja tako lako. Takve stvari si me ne zaboravio. Evo gotovo, evo gotovo, vezu sam se. Gotovo, vezu sam se. Da, vezu sam se. Uvori, burac, ja ne znam za tebe, ja se vezu. Da, ja se vezu. Ja se vezam za svoje čubrice. Se vezu, da me kućim. Gledaj da je bacim bombu. Gle čoveka! Što možda zvali Fenerbahče u osnovne? Ne mogu. Pa nisam mogu, mogu sam pošljim pošljim. Ne, kako sam pomoći? Evi ga. Šta si rekao, jesi muško ili žansko? Mi se je žansko, brate.
Moja sekana. Svaki live gleda, zaslužila moderatora, stvarno. Ajmo, lajkujte stream. Ajmo 30 lajkova, brzo. Aj, brzo, brate, skupljamo za rekomendat. Nisi dosta, brate, samo pitajte ono što god te zanima. Specifikacije ko... Aj, čuti, Milane! 8 giga rama, Ryzen 3, 2200, nisam siguran. Quad Q, nisam siguran, apričku mater. Grafička, 570 RX. Ja 7 kilo. RX 570. It's a girl. Ne kukaj. Milana ti je rekla da ne kukaš. Au, au. Ovo je ako nađe ribu, ja ga ubijem. Ja mislim da je vreme da neko donira neke pare. Lol. Lmao debeli, samo neke pare tražiš. Ko donira da bude mu sve najbolje u životu bilo. Evo, igramo izazov. Donira neko dolar, ja uradim šta god hoćete. Puknem ćale tu šamarčine, snimim kameru. Sve za pare. Traha hard na streamu. Lepo, brate. Još 3 lajka do 450. Uivari. Da mi je skor 1.7. Juče sam pio jaja bura zbog donacija. Dori, tamo se regenerišu, samo začepio u mesto. Začepio u mesto. Lik upari u mesto. Opa! Mrš kući bre, debili jedni. A si ja opet smrtan. Eto, eto. A jes, to kao mene pogodi. Ja se tek sad subo. Eto, zanimljivo. Hvala ti se subo. A najjače kaže, pregledaj bi kuću zapalio, znaš da bi brate. Da mi neko kaže, da bi si RP blatan bura zapalio bi zavese, zapalio bi TV, sigurno brate. Rizikovao bi sve, brate. Pa ono... Brišem bulju čaletu, pa pojedem taj govno. 50 evra. Shame se, bude, bilo bi previše. Nemo, ne znam koga pucam, brzo. Čali, tu prvišem bulju pa ližam. To što sam obrisu. Blago tapirom. Ladna govna. Sve da što god igraš loš si. To možeš samo ti. Vidio si. Gotovo. Ne znam, ja se retardiram, ja sad kažu Kevinom pošli kurac. Alo, igram normalni game sad. Sviđa moja pozadina. U pozadini. Ajde, još 4 lajka, bure zvonu. Još 3 lajka. Tu 30...
Ali šta je ovo, juče 70 bilo, prekoče 50 i nešto. A pre tog dana 60 nešto. Igramo nešto drugo. Mislim... Ajmo TP. Nemoj TP, to se ne vidi. Putam se u se. Da li zadiram pozadinsku boju? Ne. Uj, ovo je svađa kao chicken dinner. Pupuk sam ti šamar. O, mama. Tako opas. Blagota piromanče. To ću cijelu ljabi. Za preglede bude da spi... Kaj u dupa primjer. Kuši mi kurac, a? Šalim se. Ne. To recimo rinim mentolčinu mora gledat. Ma i tebi bi isto. Tebi bi pre. Bolo su fina jedna riba. Samo se drži nje i... Znaš koliko sam XP-a dobio? Čekaj, ja trebam da stavim red. Treba je Blagojević. Ne, ja sam Blagota. Moje ime je Blagota, a zovem se Brgota. Šta? Šti? Sit. 30. A mi još dva lajka, Blagota. Bro, ajde je mod, dobro to može biti još malo aktivan za mod. Moraš, biti kažem ti, još malo. Stavite story ko može. Repostat ću. Još dva se ovo do 450. A? Dobio sam 4 suba za ovaj stream, meni to okej, brat. Ako vode vam grozu, druži. Brate, baš dosta malo sam sati skupio, 262 sata. Da, 4000 sati. Tak se jsem měl vidět, já byl. Ani se. Já bohužel. Dáčemu. Bíče, brate, bukvalno, brate, samo spojit. Mnogo modova imamo, brate, mnogo moda baš imam, oko 10 modova imam. Davat ću još to, nije mi problem. Isto tako ću skinuti dosta njih, ako budu nastavili da radim što su radili. Pa ono. Ono moje. Čovjek najbolji mod za sve. Te, pre, znaš ko je najbolji mod, sigurno. Liga. Misi. YouTube je boj, može mod, bro. E, brate, ne dobije se tako mod ko mene odmah. Moraš, brate, biti aktivan. I eto, dobit ćeš mod. Kota, Levi. Što? Uveri ovaj putinac, a ovaj čovjek druži. Pa može se javi, može se vratiti. Ne mogu. Može se javi, vratiš. Ne mogu.
Jel imaš SMS donacije? Ne, vrati, samo putem PayPal. SMS donacije, shit. Sve dobijem 30%, vrati. Nije, vrati, zašto bi ljudima uzimo... Čovjek mi donira, tipa 50 evra, ja dobijem 20 evra. Zašto bi čovjek sad trošio 50 evra, ako neće dobiti to pravi? A? Baš je glupo. Pa može se vratiš. Aha, aha, onda okej, okej, okej. Ja streamo još radim danima. Sad, sutra počinjem da radim, tako da od 10 će biti streamo, 10 do 12 svako večer i to je to. Pošto tu 10, možda i 11, sad iskadođem kući kad se tuširam. Čekam se tušira, neće nikad biti streamo. Znači, inače streamo radim danima, da. Lajkujte stream, braću. Ko može nek šeruje, ja ću repostiti na Instagram. Da svi će opazi na poboja ili da mejem. Gde radiš majke ti u ideji? Ja bih ga skupio se za stolicu. Kad kupim stolicu bit će lagano. Lagoj. E? Teka ti mikrofon. Mogao bi promijeniti boju neku crvenu ljubičastu. A to ne mogu, brate, ne mogu te mnogo različiti. Da, da, pa evo ih u pozadini, brate, pa jesi šuno live. Pa šta onda? Ovaj... ha, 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 ne sere, koliko para zaradiš, kako ideš u šrka i na posao. Uvijek sam prva smena, radim drugu. I zaradim, to je najbitno, skroz. Da, zaradim dovoljno. Osmora ljudi. Gde si bura, šta ima stavke? Tu sam, brate. Ono. Tu sam. Dobar si. Čepo već. Aj, svi like su. Poslušajte. Uvijek nađi kar od svega. Ja
bolje od te. Ispod grada, pa da. Ovo je debelo ovdje, ne znam. Mrtav, jedan. Da, ovdje su još. Još dva saba do 450. Ajmo, lajkujte stream, braću, ajmo, podržite. Hello, inet videos, hello, brate. Ili sestro, kako god. Kaće da sestra će letos, Ja gledam da ih nema više. Sviđu trojicu. Ja dvojicu, meni upali u kuću, druži. Mata 34, op. Opa, brate, op, pljačkica. 10 ljudi lagano gleda live, brate, mene neko raid ili šta? Mene 10 ljudi gleda, lajkujte stream, braću. Ja kontam da me neko raid, brate. Napreduje stream vremenom, brate, to sam primetio. Kako mi prije izgleda stream i kako sad izgleda, mnogo velika razlika. Ovdje pa se čujemo sutra, pozdrav. Vaš bet, ajde, poz želja mi je hitno, hahaha. Matija moj, matke, brat moj. Lajkuj ti stream, braćo. Da što pre, što bi se reklo, odcifriramo se, što pričam. Ili ti da odem u recommended. Hitno, hahaha. Meni si, s bijelom jednog live. Ostavite like. I bori. Kako si došao? Kako je zima? Mogla bih neka donacija. Ako misliš ti ili šta? Misliš ti da vatiš šta? Hoćeš gledati, meni je sve jedno. Mislim, kontaž. Nije da ne bi voleo, ali ono, ako ti nemaš cash, vrati. Nema potrebe. Jel, si ti to pod karom? Čuješ? Ila ne? Jesi ti karom put? Milane! A. Jesi ti puto karom? A. Jel lesi ili nisi? Jesi. Sve što pušaš? Ma dati ću ti kad se nađem, kako hoćeš brate. Juče je palo $12, no nije okej. Nisu danas je ključna stvar u streamovanju, verujem.
nisi, nisi. Masa koja se dopiše u četu, vrate, svi imaju moderatora. Dokaz koliko sam ja dobar. Ajde. Ništa, šetam tako. Kreni k meni. Krenuo sam. Najjači LoL stream, pa igrao sam LoL, brate. Igrat ću ovo, igrat ću potrebno još 2G. Opa! Opa! Lika, opa! Lika je pogodio karom. Polio sam ga 3 puta. Ljudi izbrisali auto iz igre. Masa pobegla, brate, aj pomoć. Brz jebeš auto, aj pomozi mi, evo te. Kako dođe da tebe brzo bez auto? Daj si ti. Evo ih, evo ih. Borim akurat iskreno. Znam samo sa jednom iz prskoj da nije pao, a drugog sam pogodio 2-3 puta. Zove me Matije. Halo Matije, u programu si? Je. Ma nemaš pojma čovječe, taj gas, taj PUBG is. Hahaha, ma ovdje igrat LoL-a bre, dobro si rekao. Ma da vam krenu tam prema kameri. Da me vide. Jel jesi? Jesam. Ej, Minsej, XX, Insta hitno, pogledaj hitno, jer ću da se ubijem. Minsej, x na xx, šalim se, brate. Ajde, uživaj. Ajde. Tu sam u čatku. Ajde. Ajde. Nisam neko ikad. Dajte neko veći ljudi, gore da bacimo neko reklamicu, traljenje. Čekaj, bacim. Ovo bi neko bolje uboju da bacim. Dobro majke, PMS brate, brate, brate je ono žensko. Opa. Reći jedan lajk. Idem možda kod neko većeg youtubera da se reklamiram. Dobro, dobro, mada.
To se zove Gloom Top, da me reklamira. Ne, bacir. Ako znate na kojoj mislim, ima ona remix kao... Što ga zove na bacir raid? Ja mislim da, ja mislim da ako video na svoj YouTube kanal. Evo je, to je ovo. Evo viš koliko ih ima. Ova, brate, ovo nemoj nikad da kupuješ. Ovo isto nemoj nikad da kupuješ. Ne, čekaj, ovo je ona sa breskom, bre, da, ovo je dobra sa breskom. Neće se javiti čim je duže malo zvoni. Kaže, oni sa youtuberima rade najviše streamer što ću. Ma ja sam, bre, youtuber i streamer, bre, ja sam sve, šta ti je? Neće se javiti čim je duže malo zvoni. Ja sam, brate, mašina, brate, ovdje. Okej, okay, sad kad smo poslali, Čete, možda umegle da probamo, ali moramo da novi stream. Aj onda, ako se ugasi, ugasilo se, da znate. Aha. Čete, možda umegle da... Ču mi je ti doradimo umegle? Što da ne? Ode TV. Glumac reality show. Evo ga. Jel vođe neko koji mene u reality, ljudi? Malo se teže. Form ideale. Dobro, kurac. Nisam znao kakav je kraj. Ali si teo da sam preklju, sad ću vidjeti, ali sam... Deda, stani. Gdje si, brati? Nemoj da me skipaš tamo. E, ni deda neće pričati sa mnom, jel. Lajkujte live stream, svi koji ste na live streamu, ljudi, ajmo, come on! Ostavim ovog countries. Sumnijem da mi je, na jedan mi je da... Malo otkrijem. Ne, moram opet to da stavim. Oh, shit, output. Hotkeys, omegle. The section. Show image, jedan, hajde, dva. Pozdrav. Hello. Pozdrav. Ti si, brat. Jel streamaš, brat? Ma nije ti normalno. Pa eto za... Dobro dan, kako si? Dobro, ti? Odlično. Da znaš inače ja streamam. Ozbiljno? Da. Daj mi ime kanala. Evo ti. Ja me sve. Ajde, ajde. Prvi put streamam u Megle, brat, inače ne streamam u Megle, ne bavim se u Meglom. Ajde, vidim. Čekaj. Evo ga, jes live. Nice. Šefovski. Ček, danas si prvi put live ili? Prvi put live-ujem u Megle, inače live-ujem. Već, ajde, dobro je kultura, jedem sam po majicu. Aj, aj.
Samo da ja slikam da streamamo megle. E, sad je bolje. Koliko si dugo live? Sad sam upalio megle, bukvalno ti si prvi lik kojeg sam pustio. Da, a pre toga sam streamao PUBG, lol. Sam malo. Ženska mi neš mrš. Danas sam uradio i ove svetiljke u pozadini ovo. Sam malo. Jel da? Da. 100 led trake ili? Da, da, da. Pa super. Guten Tag. Šta ima u Srbiji? Ništa, vidite, kod tebe? Ma isto, ništa. Koliko ljudi gleda? Gleda dvoje trenutno, a gledalo je dosta njih. Gledalo je 10 ura njih. Dobre, čuješ se, okej. A čekaj, ti prije streamao kako? Da, brate, streamam samo. Streamam LOL, PUBG. PUBG je LOL? Da. Koji stranko LOL? Gold. Završio sam kod LOL 2. Sad sam Gold 3, ja mislim da sam pao, nisam vjerao. Koje godište? 2003. Ti? 2001. Ne. Koliko si dugo u Nemačkoj? Godinu dana. Ma i kako ti je? Pa dobro. Pa vidim, Razer sluške, ovo ono. To sam jučer uzeo. Ima se, može se. To sam jučer uzeo. Si se subscribe-o? Evo, sad ću. Moram preko Chroma. Na Chromu sam bana na Omegleu. Sad sam skinuo Operu da vidim moći na Omegleu. Znaš šta, moram da dodam na Omegleu. Na ovaj stani za Omegle. To sam zaboravio, sve to moram da dodam. Ja srednjak neki lik bio... Ja mu srednjak ukazuju i eto ga ban. Nation goal. Existing. Ako, i sad treba da stavim ono... Prozum... A ti si PUBG igrao ranije? Na streamu se. Da. LOL PUBG. To da je PUBG? Da, ali igram ja i običajno, u drugara smo igrali. Aha. Dodajem sad stvari koje nisam bio dodao. Samo da vidim donation ticker. To mi treba. Ok, opišu u komentare, što piša? Idem ja ome, ode TV, alo. Alo, alo, jas. Baci donaciju brato ako imaš na PayPalu. Mo, idem si možda ovaj tijan napraviti ta karticu. Opa, ja je već imam dosta tu. Crne nije... Kako si napravio? Pa lepo, brate. Možeš sa svojim, ali... Ne, samo ovaj, treba da... Tvoje uzmu, ako nisi punovatan, da preuzmu, ali dosta uzmu. Ma jesam. Pa onda dosta. Ja sam lepo namestio ovo. Taman, znači ubao sam ga... I sam njim kad stavim kec, kad stavim, pošto sam namestio da prebacim sliku preko, znaš, da se ne vidi ako neko drka, tako nešto. Aha. Neke radnje obavlja. Pa super. Da. Još jedan sub do 450. E, pa jasni se subao. Da, pa da, ali još jedan fali. Ti bio 449. E, koje sranje. A koliko si dugo na YouTube-u, a koliko dugo streamaš? Ja ne znam, pravio sam pauze. Ne, oko 2 meseca. Mesec dana sad aktivno. A dobio sam za 2 dana, brate, oko 100 suba. Manje je lepo. Super. O, da. Isi ti oka? Da. Jesi. Zaprati me Instagramu, hoćeš što ću ti ostaviti. Imaš ujutru školu? Imam. Šta radiš još uvijek budan? A, streamat ću buraz nekih 3 možda, vidjet ću. Ulaz, pa...
Vidim da pojačam ovo osvetljenje u pozadini, a šta misliš? Ajaj. Možeš mijenjati boje. Mislim da ne može, danas sam uzao da su jako, jako jadno nešto kinesko, vrat, uzet će bolje, ali ovo mi je privremeno. Nikola. Da. Čekaj. Ok, ok. Sad ih imam je. Dobro, ej, gdje si kupio to svetlo, brate, kod Kineza, evo. Pita neki lik u komentarima gdje sam kupio svetlo. Gdje si kupio? Kod Kineza, brate. No, ja ne rubim. Laga. Ništa, idemo dalje. Aj, aj, brat. Pozdrav. Gdje si, vrte? Zdravo, vrate. Gdje si, vrate? Kako si, vrate? Evo, dobro, ti? Evo, vrate. Spremamo se za vježbe. Lepo, lepo. Lepo je, tu. Zabavno. Gdje si, vrte? Gdje si, vrte? Kako je? Nije loše. A, to je dobro. Gdje vem? Odakle si? Aleksandrovac, ti? Novi Sad. O, šta to, šta to streamuješ, a? Da. A, hoće da budem u klipu? O, na streamu. Ođe? Da. A, gde na stream? Na YouTube. Na YouTube-u? Mm-hmm. A kako ti se zove kanal? Evo ti. Ne pišu dole. Nađi to samo na YouTube. Blagota. Da. Blagota. Ali to streamaš, streamaš uživo ili? Da. Vidi da li se vidim tamo. Ne vidiš ti. Ne vidim se? Ne vidiš se, dobro si ružno. Upadate, upadajte. Evo idemo live. Hvala Blagota. Vidim, Antoni. A se vidim? Ne vidim se. Ružim se. Odmi se u ruže. Da li? Čekaj, vidim. A, se krio me. Brate, ovi ružni ne treba da... A što me, što me otkriješ me, vidiš da sam sladek. Evo, otkrio sam te. Sad sam te otkrio. Da se vidim sad? Sad ćeš, sad čekaj. Treba delay. Delay je. A, evo ga vidim se. Da vidim? Imate. Vidi, sreće ti. Jeli, Antoni? Je. Jedno pitanje. Ajde. Aj servis 021. Jesi čuo za firmu? Ne. Nisi? Nisam. Pa jebi ga, kako to iz ovog sada ljudi rade iPhone, znači treba mi kao levac. Nisam, nisam. A gde je ulica Danila Kiša? Danila Kiša, znam gde je. E, tu je, možda mi objasniš, to je negde po centru, negde. Dosta ti daleko od centra, iskreno. Ništa, nema veze, naći ću to kako budu. Dobro. No, hvala, hvala. Ništa, vrat. Ej, nisi zanimljivo, ajde puti da brate, da kaže neke ribe, sam sprim. Pa će da se... Bye, bye. Vaš živi bili, braćo. Ajde, tako da. Ajde. Gdje si, brate? Kako ide, brate? Kako je? Kako ide YouTube kanal? Evo ti. Ajde, provalio si.
Kaj ti baci? Cvi si provalio. Samo da se spomenem malo. Jesi poslao? Da, poslao sam ti dole. Nije još ništa stiglo. Blagota se zove kanal. Aha, važi. Ništa, hvala, ajde. Ajde, vrati, živio. Hvala. Lajku ti stream, brat, čio. Pozdrav! Ilija Benjak, šef. Gdje si, mato, brate? Na hitno, hit. Hitno, hitno. Šima? Evo, brate. Ujebote šut, zvratili sve. Ne spava. Ma. Šima? Ništa, evo, još jedan sub do 450. Lagan. Kada, 400? 50. Terziću, gdje upiješ Blagota na YouTube i pretplaci, trebamo još jedan čovjek do 350 ljudi. Pretplaćen si, ja restam u grupu, nek se neko pretplati. Da, ću čekam. Hvala brate. Svi blago, blago. 9 ljudi gleda live. Lajkujte, braću, live. Sad će ne curi reći. Na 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 na. Na na na. Rekla si mi, hej budalu, ne vjeruj mi ni malu, našu pijetu materinu, na tjete Blagota. Jo, jes dosadno, buraz. Evo ga, 450, to je to, vraću. 10 ljudi gleda live, lagano. Lajkujte stream, braću. Ajmo do 40 lajkova, brzo. Riki, pretplati na kanal. Spava. Hrče. A je, i ga fali, jedan. Joj, buraz. Dajam ti ja pare uživo, rešio sam taj ovaj, ono, u čatu našu su dogovorili. Aha, za... Ti mene ne zanima, ti mene to napravo što treba, ja tebi onda nekak pošaljem pare ili bilo što kužiš. Dobro. Neću tebe iz razbora srčati. Lupo je bilo. Gdje bi ja svoga prijatelja, brata iz njeri. Jo, jesam na drogiran, bura. Samo šmrče. Brašno dolje, mami, nestaje brašno za kolača, ja sam vučao. Šefovski. Što ti ne otvoriš YouTube kanal? To ću polako, čuo sam malo prije s Belom, kad sutra u 7 i tu joo. Stalo sam sa njima u kontaktu, iću kod Nunija još malo u Sarajevo. Pa ću vidjeti nešto sa tobom i sa mnom je bila. Pa, valjda. Moramo te malo progurati. Gdje su Jaja? Hvala ti, vete. Šta, gdje su? Gdje su Jaja? Nema ih više. Juče sam, brate, za $12 sam pio ta jaja. U stvari, čekaj. Ti nima za doručao, bog ti sada. Evo ih jaja, evo ti jaja buraz od juče koja sam sipao da bi mogo da ga pijem. Čekaj, ne znam, daš vidjeti. Sve ga prospi na glavu. A jeste, sti lud. Buraz to... Uzmi ga u ruku i ovako. Užeglo, druže. Užeglo, brate, to od juče smrdi. Kao pohovani lešari. Strašno, brate. Nemoj, nemoj. Ti si lud, životeve. Ali hladno ko led, krute jebo, srčani. Srčani. Šta je ovo? Šef, šef na šefa. U komentarima piše, Mince piše, baci to, on ima traume od tih jaja, znaš, kad sam upojao, on ima traume od toga. Istraumirala se. Kako čip po mene jaja ovama. Ja došao kod bake, ima tam šup uređen, lijepo sam vrata, otvoriš onak, kaj radi ti?
pokupu 2-3 ajta tu što je Oroz bio pro tebe, kada je mene Oroz. Oroz, napo. Kad je on mene nafurio, ja nikad u životu brže nisam trčao. Ala, bura, šta je to? Ja se bojim Oroza, jer to malo je njega kad bi uvatio za vrat, kad bi ga bacio. Moće, bre. Dokad ćeš laviti? Ne znam, do 3. Neću više. Da, brate, dva put mi je... A, brate, baš do 3, jel? Pa, 3. Da. Tog trojke, neće. Ima do trojke. Zato što, ovaj, već mi je srušen jednom live. Za 22 minuta 18 lajkova sam imao, ali je srušen live, zato što mi je zakucu komp i onda mogu sam novi live da provim. Ha, rekao do 1. To ti youtuberska logika. Ne trebam se ni tuširat. Šlajta poslije. Pa vidjet ću. Ali javim ti još ako se bude dalo, sami si igrao. Sad ću malo o Megle da pičem. Aj. Ode ja vam na poziv, sad da te nađem. Te nađem, neću što tu biti u live. Ode vam pričat, pa s kolegom nešto da deremo. Uvaj, kao vas pucam. Jer mi frizure, kora sam po štekeru piša. Po štekeru piša. Čujemo se, čućemo se poslije za PUBG. Aj, vrat. Živio bio, ajde. Ljucaj, lagota, ljubi vas, brat. Ajde, ajde. Ajde, čao, čao. Ćao. Šta je s ovim? Čekajte, nešto se dešava. 463 ljudi, što je ovo? Ljudi, ste normalni? Opet fake subovi neki. Mene hoće neko da rokne, evo ga. Ne znam ko je raidao, brate moj. Neko, ne znam, buraz, opet u fake subovi, u pitanju 100%, 12 suba, brate, odjednom i vrati se, to će se povući jako brzo. Da, strašno, ma... To ti je, brate moj, namještano. Gdje si, brate? Tu sam, brate. Kako je? Dobro, tebe. Evo, brat, live-om. Gdje živiš? Srbija. Pa to znam, ali gdje? Novi Sad. Znaš? Da te ubijem. Ti iš mene ubit me munči na jedno. Pozdrav. Prođi tako duže, želudac mi se prebrano. Ja se nadam da nisu, ve. Buru se, ve. Pozdrav, ve. Sada još ti naprijed moj. Pozdrav. Ajde, napravi.
Pozdrav, brate. Pozdrav, brate. Moriću kopirajte. Ajde, pošalje. Ovo su face abavi, vrati, opušteno, spustit će se to. Pozdrav, vrati. Kako je? Dakle si? Tuzla, lepo, vrati. Lepo. Koji šef? Da streamaš? Ja streamam, hvala ti na ovom, na ovom materijalu. Ajde, ajde. Koji si ti šef? Koji si ti šef? Ne, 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 ma šef na čefovima, sigurno. Ha, ha, ti je, evo ti je. To je to, subscribe sam se, vrati. Ti si bio kod Nunija? Da, piše mi. Na, u chatu sad. Šta? Jojojojoj. Koji šef? Pinky break, što tako zove kad staviš prst ispod, mali prst. Pa znam, ali da vidiš držiš prst ispod. Ne, ne, ne. Opa. Svaka čast, brate moj. Ništa, brate, da te ne zadržavam. Živ bio. Živ bio, brate. Je, šta? Lajkujte stream, braću, 12 ljudi, lagano, braću. Lajkujte stream. Pozdrav, brate. Šta ima? Evo ništa, brate, ja isto. Odakle si?
Novi Sad. Evo ti, brate, ako hoćeš, subscribe se, live-ujem upravo. Pa, mislim, bio je LOL, prvi put upalim u Megle malo, kao. Eh, tu je tu, šefe. Hvala puno, brate, vidimo se. Idemo dalje. Tražimo zanimljivu masu. Alo, broći, što se biješ? Pozdrav. Kako je? Kako je? No, nekad bolje. Pa, to je bitno. Pa je li to da je bitno? Pa da. Odakle si? Mene se naslišla, a tu se tipka po mobitelu, a jesi džubre. Izvini. Odakle si? E sad ti neću da kažem, pošto me ne gledaš. Izvini. Čak spušta pogled. Pičko mala. Strašno. A šta mi je zašto spuštam pogled? Pa drga, šalim se na mobitelu. Ne. Nego. Nego live streamujem. Čita komentare. Evo ti kanal. Da budem na tom kanalu. Šta? Ja neću biti na kanalu. Pa bit ćeš. Već jesi. A jebate. Ajde. Blago te na kanalu. Ne znam. Da. Da vidimo na što je nešto. Ništa, ti kao tu mene sprdaš, onda ja tebe, jel da? Pa da. Pa da onda ako snimaš to, onda budi zabava. Pa ono, naš kako. Prvi put ovo snimim, tako da. Te da se vidim, gdje mi je mobitel? Uviđu te za ovo. Ema, molim. Evo ti moja sestra, neko ona bude na YouTube. Sada me kajra gome, jedna obična. Ima što žena, pa ima, evo. Kako si inač? Kako si inač? A jesu ti pitanje u pičku? A pitam te kako si? A pitam te kao ljude, dolje zanima kako sam. Pa pitam... Mene zanima. Evo ja što reći, zlato sam i u ustima. Zlato. Ne, ti nisi baš zanimljivo. Pider! Ljubce umra. A ja ne, ne, ako smiješ. Čuj, živima sam ispadio. Čekaj, stani, nemoj da mi skipaš. Smi... Smiješ jedan na jedan pičko, a? Dva na jedan smo ti samo. Pičke jedne. Lagano, lagano. Auuu, znaš da ja snijem za YouTube, brate, ovo sve vidi.
Može biti reportan za ovaj, to opasno. Gdje si? Evo me, gdje si ti? U kući. Gdje si pičko povišti kiču? Čuti vreme su ide. Šta se radi? Pa evo ništa. Kod vas? Evo bleja, brate. To je ne muvamo ribe, brate, vidiš. Vidi, brate. Ti muvaš ribe, pogledaj šta liči. Ličim na tebe, brate. Ti, da ti kažem nešto. Ajde. Nemoj da se naljutiš na mene. Ajde. Kupi jedno ogledalo i ogledaj se malo, majke. Ti mi reci, pogledaj šta liče ta bojica, ovo je stalak za infuziju, ovo je debeli majmun, no aj ćeo. Aj pišite nešto u komentari. Gdje si, brate? Jebi ga, brate. Muda mala. Pozdrav. Što radiš, što ja danas? Slažem puzzle. Zanimljivo. A? I koliko složio do sad? Pa jedno 100 komada možda. I šta imaš od toga u životu? A? Šta imaš od toga u životu? Smirujem živce. Tako. Brate. Razvija mozak. Šta ti imaš? Od svog života, na primjer. Od svog života šta ja imam? Pa to ti ne bih znao reći. Jel radiš nešto? Pa, da. Čime se baviš? Radim u jednom marketu. Pa dobro. A vidiš. Možeš i ti da slažeš ovo što ti pali. Pa dobro, što jest, jest. Znaš, nije ovo loše. Uzmi jednu od 3000 komada pa probaj da složiš. Poveram da je teško. Teško je i... Znaš šta je životni moto? Ne odustaj, razumeš? Nikad ne odustaj. To si pravo. Kad nešto započeš. To si pravo. Tako da... Uzmi, probaj, vidjet ćeš i nemoj da odustaješ. Okej. Šta ovaj sere, bolje odlike da je bilo životan. Pozdrav. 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 Kako je? Skontala je, skontala je. Chat gledam pa skonta je u... Baš je na topu, brati. Paš ja se pitam. Kažeš mi nekog zanimljivog. Pičko, ajde dođi jedan jednog smiješ. Ne smije u srsi.
Sale, ne jebi. Pozdrav. Ej, čao. Kako je? Evo, brate, idem. Ti to nosiš šajm sa majicu? Naravno. Si lud, brate. Brate, ja sam sa mužem live trenutno. Pa bravo. O, Sale. Ja sam, brate. Šta si budalo? Ja sam live. Samo kidaj tebe. Lepo. Čuti, bre. Kako se zove kanal? Moj? Da. Što ti šaljam sada? A? Nije potem, Andre. Evo ljubav, sve što ti poslam. Čekaj da pobrišem malo tipkovnicu. Jo, ti pitan što, jesi ti šmrko šta? Nisam, brate, kunem ti se ništa. Pa ne znam onda šta je. Pa niš za banci. A šalim se, pa ne vidit ću ja snima live, će ovo početi, imaš YouTube ti isto? Imam. Ajde, koji si? Evo ti. Puški tu. Laga fakru. Zaboravili se to. Sada smo mislili da pisujete preko mu chat. Pozdrav. Veseli, brate. E sad sam live, e sad sam live. Sad saremo ja, da. Znači, evo, svi su subscribe-ni njegov kanal. Brate, može reklama? Može. Znači, svi subscribe na... Napiši, evo, ja ću u chatu da spamujem ovom. Čekaj. Na ovom. Evo ti. Evo, sad ćemo, sad čekaj samo, budi tu. Budi tu, 10 ljudi gleda, trenutno. I da ga teo da ti ugasim muziku, da ne ješ dobiti copyright. Čekaj. Svi lupite onaj like, i ako vam video stream nije dobar, još sve jedno stisnite like. Da vam ja sam da pušim. Wow. Evo, vrati moj. Razire kralj, tako da... Evo, vrati moj, evo ide u chat. Svi kod njega, subscribeujte mu se, braću. Brate, uskoro ja i moja cura snimamo video. Jedva čekam. To je to, šef. Ja dobio juče donaciju $12. A? Ja juče donaciju dobio $12. Neka. Dobio dosta sabova. Evo, 12 ljudi gleda. Meni je danas lik napisao. E, zašto neće donacija? Pa... Ja nisam mogao da verujem. Moram čim prije da upalim donaciju. Jebem ti, Denise. Pa znaš kako to ti nije teško uopšte napraviti. Pa ne, znam. Ja sam čeo, ali nemam one kartice, znaš. Da. I ću se sad napraviti karticu i drugu sedmicu upalim. Ali ne, ovo, ne treba ti kartica, mogu si vrati samo da staviš PayPal, pa ono karticu daš, znaš, naknadno. A ne mogu? Možeš, nema potrebe. PayPal ti možeš bez kartice da napraviš. Jebote, pa ja sam samo na karticu mogu. Pa ne, možeš PayPal, bro, napraviš PayPal i preko PayPala. Ja tako dobijem, brate. Dobra, aj, bit ćemo, daj mi Instagram svoj. Ovo ti je YouTube kanala. Pa ću ti napisat na Instagram, ti meni samo odpiši, tako da bit ćemo na Discord pa ćeš mi sve objasniti. Važi. Dobro, ajde. Ajde, brate. Subscribe, ajde. Ajde. Ajde, čo. Ajde, vidimo se. Dobar lik, jako sabajte ga, braću. Baš je dobar lik.
pozdrav, lijepa tetovaža. Samo možda je prava. A možda je li češ da nešto između onako. Ajde kure, zovem copyright druže, ste vi ljudi. Ćao. Kako znali. Gdje ste, braću? Eno ti onog cile, ta tvog snima, ajde ga fatam. Cile onaj iz Srbije, brate, cile, srpski tutorial. Šta s njim? Eto sad je nas prošao snima, brate. Klip. Pa dobro. Ja streamam. Traži njega, mi tražimo trebe, brate, nismo dobri glavni. Ajde, ajde. Gledaj, brate. Hahaha, brište. Zizaj, ljudi, znaš kako su glupi. Verujem. Ja ti gledam live, sad si naletio neku dvojicu. Da. A, ne ser. idem dalje. Aj. Brat gledala je. Kaže. Lajkujte svi stream. Svi lajkujte. Ajde, 40 lajkova, još 2 lajka, do 40. Gdje si, brate? Kako je? Si dobro? Novi Sad. Pozdrav. Haha, Podgorica, jel da? To je to. Dobar grad, bio sam tamo dosta puta. Dobar grad. I u Budvi isto, tu i Budva. Pa. Vrvim. Ništa, brat, živ bio. Pa se čujemo. Gdje si, brate? Lele, imam isti slušalki. Šta? Dobar dan. Sam gurac bi da ga meće, što se kaže. Ne
Gasi muziku, dobit ću copyright. Ma nećeš, stavi ono da ne može da se vrati live, izbriši. To je mnogo prosto, samo treba da imaš iku. Evo, evo ti kanal moj. Blagote, ja mi si uburan jedan, 3, 4, 5. Ti si misli. Podrug. Streamaš? Da, pozdravit ću. Ja isto. Tebi za kanal. Tebi? Blagot, stok. Čekaj. Koliko imaš? Subscribera. 1150. A ne mogu da nađem kako stoka sa... 1.00k. Aha, 1.15. Haha. Ček. Kako se zoveš 100k? Da, da. 100k. Zar da to nisi ti, to je neki drugi lik? Šalim se, brate, to mi druga. Subaj se to. Sabaću se. To mi je druga, brate. Ne streamujem ti ja. Što? Brate, meni to smora. Što ti smora, šta fali? Realno, brate, ulećem i u sobu, ono, kako na železničke stanice, tako da je nemoguće streamovati. Pa dobro, brate, zato imaš onu sliku, brate, samo bam, staviš kec, staviš dvojku, i onda kec je da staviš sliku, dvojka je da skineš sliku, brate, kad vidiš da nekoga baca, ti samo, brate, kec i kontaš, ono, pređe preko i to ti to. Ma ne to, brate, nije problem to, ono, obricat ću ja live, nego, ono, kad meni neko uđe tu u sobu, što je vrlo često. Pa zaključaj sobu, brate, nabaviš ključ i zaključaj sobu. Pa imam ključ, brat. Svaki ključ isključava moja vrata, brat. Onda promeni bravo. Ili reci ti pa live-ujem, izađi ti sobe. Ma baš se cijem, brat, toliko ono za YouTube, ono. Jebi ga, ja se cimam koliko je mogu i koliko imam vremena. Rano, ko će gledati, ono, nemam ništa da streamujem. Zanimljivo. Tako sam ja mislio, veruj mi, tako sam ja počeo, počeo sam da lajvujem 10 lajkova, 7-8 lajkova mi je onako bilo najveći uspeh. I brate, ono, onda samo sam odskočio 100 saba za 2 dana, brate, 70 lajkova na posljednjem streamu, a pre toga 55, pre toga 60, razumeš, ono, krenulo je. Da. Sve, evo sad, sad ću ti reći koliko imam sad. Pao mi, znači, jedan lajk mi je oboren, ovo je drugi danas. Na prvom sam imao za 22 minuta 18 lajkova, sad imam 40 lajkova za, sad ćete već koliko, za 2 sata. Tako da, 470 subscribera, meni je okej. Okay. Imao sam četak. Novi Sad. A, ja iz Beče, bre. Beče, znam. Laže? Da, da, igrao sam tamo ovaj, futbol protiv, tamo Bečejskog tima. Protiv? Bečejskog tima, sad ne zaboravim kako se zove, igru sam davno pre 3-4 godine. Ne znam, brate, stvarno kako se zove, ne gledam ti ja fudbal, me to smara. Pa. Samo uplaćujem utakmice. Diketija. Pa da. Ma, ja uzo, brate, prvi tiket, dao 500 DMG, dobit na 20.000. Ja sam... I na jednu utakmicu mi padne, brate. Ja, Lucky Six, brate, veruj mi, prvi put sam saznao šta je to, odigram prvu, dobijem 300 dinara. Drugu, puknem jer ako ja to reći, noš kad sam već dobio 20 dinara, stavim šta, i dobijem 10.000, brate. I kupim, sve ću gledati, ovo ovde, jest.
Kupim ovaj sat, brate. Ovaj Casio sat kupim. Za te pare što sam uzao. Mhm. I tako. Znači, brate, ja, meni ne mogu ništa da sam na ruci, brate. Ne prebiramo sat, brate. Ma ja, ovo mi je svečani sat, brate, ne nosim nije onako, ovo mi je, kad odem negdje, ne, ne, što je, da ponesam ga. Dobro. Ništa, brate. Lije, pozdravim, živ bio, da se čujemo. Ajde, živ bio, ajde. Ajde, ajde. Morao bih po jednu čašu vode. Sad ću doći. Odmah dođi. Ne smaraj, Johnny, ne smaraj, mi se je dobro ne kuša mnogo. Nemoj smarati, brate, to ti ne ide tako, veruj mi. Ne možeš više tako udvarati. I da, brate, smaraš to početu sve vreme. Da ribu boli kupac. Šta nema nabavit ćemo. Šta si rekao? Kažem šta nema nabavit ćemo. Brate, nema ništa. Aj nabavi mi to, brate. Nabavljeno. Kako, brate? Pa lepo, brate. Odakle? Pa odakle hoćeš? Hoću, brate, on iz levog džepa. On opande odatle. To, brate, ti si moj brat. Pa, realno. Realno, brate, ima neki riba vam u vas. Slabije. Ja sam nijem pičku naišao. Če, ja sam naišao na par, ali slabije. Baš slabije. Jebi ga, matori. Dobro je, dobro je, to se odakle si. Novi Sad. Idemo u Novi Sad. Ti? Brate, ja sam ti ovdje iz Beograda. To što piše Holandije. Pa dobro, mislim, sad sam u Holandiji, znači, sam iz Beograda. Amsterdam, malo, a? Kakav Amsterdam, stima. Nego? Rotterdam. Šta imamo ono sad, brate? Ma, ništa, standard. Ma, ima neki pičak, brate. Ima, vreme šugavo, pičak koliko ti volja. Koji si ti godište? 2003. Aj, ja, ti voli. Voli tebe kunac, brate. Ha. Jesi 2003. Najče, brate, jebe ti sam. Ko je to, šta si sad, koji si srednji? Drugo vajno. To je najjača, brate, to je najjača doba, brate. Pa da, tu je. Drugi godine, pa do kraja faksa. Razumeš, Keva Ćale ti izdržao, jebe se tebi. Pa je, nije baš. Okej, još bre. Pa nije baš, radim, brate, u mikro, u, nije u mikromarketu, u marketu radim. Ako će te biti lakše. Pa dobro si, brate, svaka čast. Šta ćeš, brate, kad se mora? Što se mora? Sad,
sad sam puni gaz, brate, i poslije kada puniš 24-5, ne, onda da si u kuću cukas. Verujem. Vidiš sam. Verujem. Ajde, pak i otišao sam uživo, brate. Ajde, brate, živio. Kao stima? O. Oj, liko ja ne vidim. Streamam za YouTube inače. Uj, ja streamam za YouTube. Ozbiljno. Da. Kako se zoveš? Ajde, pali YouTube da ima. Evo ti. Lagota. Čekaj minutu. Ne plod master, blagota. Čekaj, smijeli se, pusti se. A! G. G. O. Šta je kuca buraz? Kao da sadi grašak je vod. 42 minuta treba 3 slova. Prvi je 100%. Jest prvi. Live sam prvo sad, evo. To? Desno. Treba, mogu si desno samo da vidim. Evo, to ti je uživo sad. Lagano, lagano. Što se kaže, lajkujte stream. Pozdrav, živi bili. Evo YouTubera. Pozdrav, braću. Gdje je YouTuber, brate? Jesam. Kako nam je nešto nam poznat u njima? Paca mi je na... ne znam. Kako ti ime? Evo, to put ime YouTube. No, moja tako brzo, volam tipka, pobjeću ti slova. Što ti na... Ajde, uđi za YouTube. Kako? Što ti nosiš naočare, brate? Da ti ne ispadnu oči. Jes, brate. Ljepo stvarno ispale. Zato ima veliku dioptriju. Plus 40 kuna, temperatura motar ljeti. Jes, jebat. Šta je ovo? Piksle nosi. Što je rekao? Anarki piks. Piksle, ono za pušenje, ono stakleno. Ja. Ajde, ulazi. Haha, evo nas. Lajkujte stream, braćo. Pa treba vas nam reći da smo na streamu, jebem.
Pa ja mogu da vas prekrijem, bacim kec i prekrijem vas. Nemam. Evo, koliko imam? Sedmo ljudi, brate. Ma sve, da. Čuvi se. Nije prekrijem. 470. 470. A slaba, ajna, bacimo reklamu. Ehe. Bacite, brate. Sabajte se vi, evojte. Svi nam. Evo neki je te napisao, frajer. Blagota, aj mi nađe ribu. Ma bura, zlik smara ovu ribu iz četa što mi je moderator na streamu, vrat. Ja mu rekao da ja. Ne smara. Ja. Kad si počeo snimat? U Megle, ovo prvi put streamam. Prvi put. A inače? Inače LOL i PUBG. Ništa braću, živi bili. Vidimo se. Čujemo se. Ajde, babu. Braće, baš su braće. Bog pomoći, šta je Bog pomoći? Ne seku te valjda. Gdje si, doktore? Evo, brate. Kako je? Dobre. Si složio? Pa jedno 20 komada, onda kad smo se videli prošli put. Lagano. Bravo, bravo. Glava, glava, vidimo se. Vidimo se. Ej, Svet, kako je? Jesi kralju, ej. Kako je? Vrlo ništa. Blisa. Borim se. Što? Pa je tako. To je okej. Dobro, cara, ej, vidimo se. Vidimo se. Pa vidi, bura, znači mi se zaklapaju lajić. E, lajkujte starijem, bretu. Vea Haylin, tu amor. Hello. No, mi amor, estoy en otro país. Hello, where are you from? Ma lajkujte taj stream, brate, odvalite to dugme. Ključite zvonce. Još samo 30 do cilja nove godine. A ovo će se spustiti vrlo. Ti se lako puno. No, viš oči mi se hlapio, točno 3 sata, serijem. Pomažem, brate, na
znaš, ništa ne treba na silu. Da pomažem tebi ili pomažem njoj? Eto, ja da neću, nego ne mogu, ne znam, ne poznajem te lično. Ne znam ti karakter, kako mi je daćem ribu koja je sličana s tobom, si lud? Cire se da je stream ovoči. Ćemo mi to vidjeti, sad ćemo mi to provjeriti. Ćemo glumca da letamo. Hoćemo. Ajde. Ajde, tražit ćemo njega. Ma, šali se brat bre, voli vas brat sve, ne znam brat. Bog sve to je zaučio. Pa ću da zovem brate glumca na... Gdje si glumac? Kako je? Aj se nađemo na Megle i ja streamam. Kako? Aj se nađemo na Megle i ja streamam. Ajde pa to, ajde. Ajde, ajde. Ajde, čao. Ne znam šta je. Ajde pa to, ajde. Ajde, ajde. Ajde, čao. Ajde. Vijemo glumca. Ne znam, Borut, ko je taj. Zato ćeš koks? Majki, ti imaš koks. Ma daj, nema mi zezdeš, brati. Slajn. Kako? Šinu lajn. Ba, brate, ne bi ja lajn, ja bi Borut, ja bi nešto drugo. Ja bi koks čist, pičko! Koce sa 250, aaa, koce sa 250 RSD, kaže živ bio, brate moj. 250 RSD, 250 RSD, 250 RSD, 250 RSD. Hvala ti, brate moj, evo srce za tebe, brate, koce. Brate, dobro što na live, ti si tu cijel live, what the fuck, brate. Oj, brate. Hvala ti za donaciju, 250 RSD, brate moj. Hvala bratu Koce, ne mogu da, moram smisli, ne, moram da, mozak moram da uvežbam, da pravim bolje rime, kada dobijem ovakve donacije fine, yeah. 250 RSD, 250 RSD, 250 RSD, 250 RSD, yeah, motherfucker, idemo bre, hvala još jednom bratu na donaciji. Kaže, jo, kako četiri... Pozdrav. Dostoj ga. Kako je? Super, kako te... Jel streamaš? Ma, nisam nikakav youtuber. Youtuber, jel to? Pa, zanimljivo. Što? Pitam, brate, vidim da imaš gaming stolicu preko. Programer sam, pa sedim po cijel dan na kompu. Pa to je zanimljivo, to je isto dobar posao. Jeste, jeste.
Ako možeš, odluči se da se baviš time. Pa ja sam sličan smjer. Imaćeš dobru platu, to je sigurno. Ti dobro zarađuješ, dobro. Pa sada, u početku kad sam krenuo onako, znaš, ali... Evo ti, brate moj, ja streamam sada, znaš. Evo ti moj kanal. Ako ćeš, subscribe-aj se. Doniraj, šta god hoćeš. Ajde, subscribe-aj se. Ajde. Nemate škole, pa ima u Požarevcu. Najjači, zato ima 400 ljudi. Najjači, bato moj. A ko se što ti što ne izbacuješ, brate? Što ne izbacuješ klipove svaki dan? Izbacuješ klipove svaki dan, posle meseci nešto ući ćeš u rekomendit, samo da budu kvalitetni. Ima da šiješ. E, ajmo mi malo na Srbiju. Ima bato da šiješ, verujem. Uzmi i radi ono što sam te rekao, da ti ubadi i ovaj, stavljaj i ovaj, brate, dosta stvari možeš da radi, brate. Tražimo glumca. Ljudi, botovi mi odlaze, o ne, gledanost mi pada i tačno jeste 22 AM sata. Bacam rime ja. Jer mene gleda 267 duša A. Pravim rime koje završavaju se na posljednje slovo mora biti A. Liče, bacam rimu, glumac sam na streamu. YouTube samo kidam, omegle... Gole devojke skidam, brat. Na omegle gole devojke skidam. Wuuu! Idemo bre. Idemo bre. Eto ti sub, koci, subajte i kocite stvarno, link je legenda. Stvarno je dobro, dečko. Juče snijem, danas sam trebao nego, aha, sutra je live. Sutra live upali u pola 8. Evo ti moj savjet, bat. U pola 8 upali live. Upali live. Ako budeš... Šti usti? Do 9. Do 9. Skupi. Ćao. E, ajde nek mi pokaže Sisu, ono, što ste me skipale, molim te nek mi pokaže Sisu. Zapratite bre, Stefan Janković CH. Te bra, ovo je Sisu. Ovo nije normalno, brate, ovo je luda definitivno. Nebitno. Znači, kuce, sutra u pola 8, pola 7, 6.30, upali live. Do 9, vidi da skupiš nekako 100 nešto lajka, 100 lajka minimum, brate, vidi da skupiš. I vidi da te gledaju njih, ono, bar 10, malo više. Uradi nešto, nemam pojma, brate, možeš sigurno. I... Gde si, glumac? Brate... Gde si, bre? Ej, ala, istrimo, ja sam te zvao na fon. Ozbiljno? Da. Pa, brate, zadovoljstvo mi je biti u tvom live streamu, brate. E, meni u tvom, brate moj. Baš mi je drago, brate. Ne, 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 meni u tvom više. Kaže mi Buraz, tačno ime kanala. Tačno ime kanala, Blagota. Evo. A, ja, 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 dobro, dobro. Baci neki raid. Šta ćemo sad Blagota, a? Pa ne znam, šta ti hoćeš. U ništa, brate. Kako je kod tebe? Kako je u Požarevcu? Loše, našmrkao sam se pre live-a. Šta misliš, kako ja izdržavam da budem ovako aktivan na live-u, non stop? Pa ne vjerujem baš da šmrčaš, znači ne izgledaš mi ko osoba ko šmrčaš. Ej, šmrčam, brate. Kod se kaže sa donacijom od 100 RSD dogovoreno. Idemo bre, 100 RSD. 100 RSD. 100 RSD. E, sećaš mene?
Ja sam tebi rekao, zvao sam te na početku kad sam krenuo live, rekao sam ti baci donaciju i ti si rekao hoću, i onda si mi dao savjet nemoj da teraš ljudi, ja sam ti rekao ja sam te pitao, nisam ti tražio. Je li tako bilo? Tako. Hvala brate moj koce. Ne odmah ti kažem brate, uvijek pridržaj se ovog što sam ti rekao. Da. Ja palim live u 9 zato što ja ne mogu da stignem, ja bih palio stvarno od pola 7. Ja brate pola 7 do 9, to bih palio buro, to bi bilo stvarno dosta. U njemu kažem uopšto da skupi subscribere, da uđu u recommended, da mu stream bude ono. I najjača stvar, primamljivu sliku napraviti. To je brate, čedo mi rekvalitim u subu. Primamljivu sliku, da ljudi znaju čemu se radi. I naravno ideš ka tome, ono što si stavio na slovu, skidanje devojčice, ideš ka tome da skineš devojčicu. Neko. Ne pričaš ti tipa sa nekim ovako. Mislim, on mi je drugar, pa pričamo ovako, imamo vremena. Ali ono, uglavnom devojčice moja. Druže, idem da nađem neku, ba to da je ono, spremi se, vidiš ti to, pa se vjerujem. Aj, svi subscribe na Blagota, može? Može, brate, može. To je to, šefe. Evo se. Šef najveći, realno. Baš šef. Je li moguće, mene neko sprda, brate. Šef najveći, realno. Baš šef. On je meni bio prebačen. Je li moguće, mene neko sprda. Uraz, on je bio prebačen. Nema veze, brate, nije to da bude live, možda. Lami Milan, pozdrav, brate, moj. Pozdrav. On je meni bio prebačen. Sportski pozdrav za sve vas, braću. Kralj, Vlajko, šef je najveći, sudija kaže kralj, kralj. Pozdrav, kako si? Super. Stvarno? Jebem ti krušnu mrvu. Kralje, super, že sam... Thanks, bro. Hvala ti, bet. Hvala sine, sve razvoli, brat. Gdje si, majmune? Gdje si, šefe? Šta ima? Evo. Mogu ti jebe majku. Kako si ružan tako, brat? I kakvi si ti? Pa gdje na šta ličeš, brat? Imam ti jebe majku se ima. Jel te jedna hoće? Neće, brate, gadan si kao kurče. Hoće tvoja majka da je jebe. A samo to i znaš, brat, kevu da psuješ. Da, brat. Na roditeljskom nivou, brat. To takav ti je IQ, brat, takav ti je mozak. Ti si streamer. Nisam streamer. Nisam. Ali viš mogo bi da budem jer sam mnogo pametniji od tebe. To je razlika. Mnogo ti je pametna majka kad se jebe. Mm. A sestra kad mi je pušala kurac sinoć. Da. Tebi je pušila. Aha.
Zanimljivo. Jeste. Da, da, da. Gde živiš? Da ti? Gde živiš? Kad mi pušiš? A ti ćeš mene da pušiš. Aha, da, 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 da. Čućemo se. Ajde, da, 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 da. Ja bi kad da mi pušiš. Ajde, ajde. Možu pičku moj. Glupo je da se reklamiraš. Znaš kako, brate, jeste, brate, iskreno, ali treba mi... Hoću do 500 dođem do nove godine, brate, a treba da počnem da radim od sutra, neću imati vremena baš toliko za streamove, ali iskreno želja mi je dođem do 500 do nove godine. To mi je, brate, neka želja moja. Znači ja sam mogu isto, to drago je prezamenjak moj. Lajkujte stream, lajkujte stream, subscribeujte se ako niste. Znači se počeš. Bude strašno. Čuće se to, šuri se late night, da, da. Pa ona mala, znaš kako. Ja sam maturio drtina. Ćao. A vi kako te, kako ste? Nikako. Jebeš li šta, ovo jedeš li šta? Šta? Ništa. Tebe da? Kad? Ajde druže, smorila si me, ajde, ćao. Miralem Pjanić! Nije. Ne spališ. No, Lija moj brat. Lajku Liju. Komšu jeste dobro, gdje jeste? Dobro. Šta ti je?
Moma leko kamen. Ljudi, to je bilo to za ovaj stream. Ako vam se svidio, lajkujte, šerujte ga.